Pozdrav, dragi moji, dobar dan. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas idemo sa jednim lepim receptom. Jesen, jesen. Sve stiže, sve zrelo. E, stiga su nam i dunje. Kako napraviti jedno lepo, slatko dunja? Da mirišeš, kaže deka, ja vrhunsko. Evo, pogledajte u ovom kratkom filmu koji ću vam prikazati, ja i deka. Zaista je fantastično. Znači, bit će to slatko od dunja sa orasima. Samo da mogu da uhvatim bar jednu. Da, evo, pogledajte. Fantastično. Jako zgodno. Nije teško, pokazala sam vam sve. Kolak po kolak, ne možete da pogrešite. Ovo su kockice koje je deka očistio i isiskao, a sad može i rendena. Čini mi se da i ono rendena isto jako volim. Sve detalje, šta je, kako je, pogledajte u ovom kratkom filmu. Fantastično izbolo, verite mi. Eto, idemo pogledati film. Od početka do kraja, da vidimo kako se to radi, koliko čega ide, razmere, koliko se kuva. Ma, družite si danas sa bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Dobrodošli na kanal Bakine i Dekine kuhinje. Dobrodošli Bakine. Idemo, keceljica, struka i idemo. Idemo napraviti zaista fantastičan recept. Slatko od dunja sa orasima. Dobar vam dan, dragi moji. Danas na kanalu Bakine kuhinje spremamo dunje. Ako imate dosta dunja, ne znate šta ćete sa njime, pa evo predlog da napravite jedno lepo slatko. Jeste malo muku trpno dok se poseku ovako kockice kao što je deka. Obično budu i crljive, ali dobro, zato je užitak vrhunski. Kako se pravi jedno lepo slatko od dunja? Evo, pogledajte u kratkom filmu koji ću vam prikazati. Ništa komplikovano, vrlo jednostavno, a imat ćete celu zimu po kašicu fino da se sladite. Zavisi koliko skuvate. Dunja očistite i secite na kockice i stavite u limuntus. Znači vodu i limuntus i to neka vam stoji dok čistite, da dunje ne bi potamnele, ili jednostavno stavite jednu kašičicu ovako na, stavite vinobrana. Ako ste stavili vinobrana, onda dobro isperite posle toga. Ja ovdje imam kilogram i 20 grama dunja očišćenih. Znači očišćenih. Na 1 kilogram očišćenih dunja stavite 700 do 800 grama šećera, koliko sad već vi volite, ali ja stavim tu negdje oko 800 grama. Dunje stavljamo u vodu, ovako da nam ogrezne, i stavljamo na šporet da nam vri. Evo ovdje imamo negdje oko 750 grama šećera, znači nemam dovoljno 800 baš, ali 800 grama ja obično stavljam, i sad ćemo na to staviti oko 300 ml vode. Znači 300 ml vode. To ćemo spremiti, to će nam trebati kad nam dunje provre, odnosno kad nam se dunje malo skuvaju. Rekli smo, dunje smo nalili sa vodom i barit ćemo ih jedno 6-7 minuta. Evo, dunje su nam vrile jedno 7-8 minuta. I sad ćemo ih prebaciti ovdje u šećer koji se, evo, tako reći, ušpinuo.
Evo ga, naše slatko je gotovo. Ja sam ovdje izvadila i probala u ovaj. Znači, gotovo je posle sat i 10 minuta. A kuvanja, slatko je gotovo. Evo, naše slatko je u teglama. Dobili smo dve ovakve manje tegle i pola one tamo. Ono ćemo tamo normalno nadekat će to ujutro fino da se zasladi. Fino je slatko. Fino je ispalo. Kažem, ako imate dunja, probajte, napravite, ne, dok tamo nešto radite, ono će da se kuva, ništa nije teško, baš je vrlo jednostavno. Eto, to bi bilo sve za danas, vas pozdravljamo sa kanala Bakine kuhinje. Ako smo zaslužni, pošaljite neki lajkić, pišite nam, družite se i prijavite se na kanal. To bi bilo sve, ljubimo vas, molimo se Bogu da nam Bog podari samo da budemo zdravi. Bože, tebi se molim. Ostalo, znate. Čekamo sutra u 6.30 sa novim receptom. Ljubi vas, vaša baka. Čujte se. Budite mi srećni i zdravi.